Ovo jutarnji privodimo kraju, završavamo muzikom kao što smo i obećali, ali pre toga razgovaram sa Jovanom Matićem iz Del Arno benda. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, valje vas našao. Možda kažete i vama je dobar dan. Meni je dobar dan, da, definitivno. Prošla godina 2016. za vas je bila jubilarna godina, tako? 30 godina postojanja Del Arno benda, održali ste i koncert. Šta je drugačije za tri decenije? O, mnogo toga je. Mnogo toga se promenilo. Vreme je drugačije, drugačije su okolnosti, ali rekao bih da za nas koji smo u tom poslu da pokušamo da ljude zabavimo, se stvari ne menjaju u njihovoj biti. Mislim, stvarno, isti je zadatak svaki put i zadovoljstvo je zapravo za nas da možemo da nastavimo. Veliku utehu i veliko zadovoljstvo nalazimo u muzici i nemamo nikakav problem da koncipiramo narednih 30. Kako je bilo na koncertu? Imali mlade publike? Ima i to je uzrok velike radosti. Ja sam posebno srećen zbog tog koncerta i u posljednjih godina se uglavnom muzika odvija na festivalima. Retki su prilike da održite ceo samostalan koncert. Tako da je Dom omladine u decembru bio zaista jedna izuzetna stvar. Međutim, ima čar i u festivalima i s tim u vezi hoću da iskoristim priliku i da kažem da ove godine imamo zadovoljstvo i rekao bi čast da učestvujemo u proslavi 15. rođendana Beer Festa. Manifestacija koju smo gledali kako raste i nastaje, bili smo sa njime i na Kalemegdanu i kad je bilo dobro i kad je bilo manje dobro, recimo one olujne večeri kad se i Bina srušila i bili smo sa njima na Ušću i sad ćemo sa njima proslaviti 15. rođendan. Hvala im na pozivu. To je izuzetno. Beograd treba i potrebuje jedno tako veliki festival. Koji je vaš dan na Beer Festu? 20. mi zatvaramo. Biće tu mnogo ljudi koji su učestvovali u stvaranju istorije Beer Festa. Od strani gostiju biće Agenda Foundation, ali biće tu i Sars, i Riblja čorba, i Zabranjeno pušenje, i Orthodox Celts, Kerber, što mi je posebno zadovoljstvo, Plavi orkestar, iste večeri kad i mi, dakle mi, pa Plavi orkestar, nedelja 20. Dođite, sve se zna o Beer Festu, dođete u život. Ja ću doći. A može li se zapravo reći da ste upravo vi, tako da kažemo, utrli put novim generacijama rege muzičara kod nas? Opa, mi smo već u takvim godinama, da šta god bilo da bilo, mi smo utrli put nečemu. Ovo su godine više polako sumiranja nego što su godine pravljenja ogromnih planova i dobro da ima mladih da nastave tu da smo mi počeli. Mi razgovaramo i gledat ćemo do kraja vaš spot. Kažite nam, još ima nade, naziv pesme. Zašto? Ima nade za sve nas, ja verujem to. I Nemanja i ja kada smo pravili, razgovarali o toj pesmi, jednostavno shvatili da je to poruka koju želimo da uputimo nas dvojica kao nekakva vrsta oca i sina regija na ovim prostorima, svim ljudima na ovim prostorima, jer čini nam se da se izgubio posle ovih silnih decenija od onih najgorih godina i dalje čekamo i iščekujemo da bude nešto bolje. Ne gubite nadu. Hvala što ste gledali za jutarnji program i uživamo u spotu. Vama hvala što ste bili uz nas i znate gde ćete pratiti sve informacije na našem internet portalu, društvenim mrežama, YouTube kanalima RTS. Ostanite za RTS i uživajte. Još uvek ima nade, duša je ljubav, a telo je hram. Još uvek ima nade, izlazi sunce i novi je dan. Još uvek ima nade, da budeš dobro i ostvariš san. Još uvek ima nade, i ne dozvoli da ti pokvare plan. Moji ljudi vredno rade i paze na decu. Sada vodi glavna bitka, nebo da čuje našu molitvu, da loše ljude nosi misao pritka. Još uvek ima nade, duša je ljubav, a telo je hram. Još uvek ima nade, izlazi sunce i novi je dan. Još uvek ima nade, budeš dobro i ostvariš san. Još uvek ima nade, i ne dozvoli da ti pokvare.
još uvek ima nade. Izlazi sunce i novi je dan, još uvek ima nade. Da budeš dobro i ostvariš san, još uvek ima nade. I ne dozvoli da ti pokvare plan.